Prva elektronska građevinska dozvola u Srbiji izdata je juče u Vrnjačkoj Banji za izgradnju vaterpolo trenažnog centra. Svečana primopredaja dozvole između potpredsednice Vlade Srbije i ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorane Mihajlović i predsednika opštine Vrnjačka Banja Bobana Đurovića bila je na mestu gde će za 5 meseci biti pušteni u rad 2 olimpijska i 1 bazen za decu i neplivače. Jučerašnja poseta ministarke Vrnjačkoj Banji bila je prilika da se potpredsednica Vlade Srbije upozna sa onim što je u poslednjih godinu dana urađeno u našem mestu. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture bila je izuzetno zadovoljna što je prva elektronska građevinska dozvola izdata baš u Vrnjačkoj Banji, jer to pokazuje da je lokalna samouprava ozbiljno shvatila svoj zadatak i stvorila povoljan ambijent za sve onih koji bi da investiraju u Vrnjačku Banju. Nekoliko puta sam bila ovde i velike su razlike kada vi sada gledate Vrnjačku Banju i pre godinu i pre 2 godine, pa kad je bilo problema i sa budžetom, pa kad se to rešavalo i tako dalje. Tako da povod je dobar, onako kako obećavamo, tako i radimo. Trenažni centar, bazeni, dakle odbojkaški, onda posle toga centar, sve je to vrlo važno upravo za Vrnjačku Banju koja, po onim informacijama koje ja imam, a verujem da jesu tačne, najveći broj posetilaca i nekako prepoznata kao prvo turističko mesto u Srbiji. I zaista jeste prelepo i bilo bi dobro da takvih mesta ima više u Srbiji, bilo bi dobro da mnoge lokalne samouprave se ugledaju na to kako se to radi u Vrnjačkoj Banji. Da li možemo da čujemo vaš komentar na to da je Vrnjačka Banja u jednom trenutku imala budžet od 500 miliona, da trenutno ima 750 miliona i to zahvaljujući velikom broju objekata, otprilike 4000 objekata koji su poslednjim popisom uvedeni u te neke poreske obaveze? Pa to se sad slaže upravo s ovim što sam prethodno rekla, jedna odgovorna vlast vodi računa o svojoj imovini, o svemu onome što u stvari treba da uđe u posed i da bude i vlasništvo opštine i što predstavlja kapital i tako dalje. To se nije radilo ranije, to je sigurno bio jedan od razloga zbog čega je praktično Vrnjačka Banja pre 2 godine, nešto malo više od 2 godine, bila gotovo pred bankrotom. Ja se sećam, ja sam dolazila tada u Vrnjačku Banju, znam koliko smo razgovarali o tome i koliko je Vrnjačka Banja bila prezadužena. To danas više nije slučaj, ova opština se razvija i radi. Kad je tako organizovan budžet opštine i kad je opština dobro organizovana, onda je mnogo jednostavnije stvoriti uslove da dođu investicije, da dođu zainteresovani partneri da ovde rade. Mnogo je lakše onda raditi sve ove druge stvari, dakle ulagati i u turizam i u turističku ponudu, ulagati u sport, u rekreaciju, kako bismo praktično privukli nove ljude ovde, odnosno ostvarili dodatne prihode. 40 miliona dinara su prihodi, oni samo od boravišne takse u 2015. godini, znači samo direktni prihodi, zamislite koliko ima onih drugih indirektnih. Ja se zaista nadam da će 2016. godina da bude još bolja i da će prihoda biti mnogo više i da će zaista mnogo više još da se ulaže u samu Vrnjačku Banju. Dakle, sve čestitke ljudima koji vode opštinu, to rade na dobar i odgovoran, što je vrlo važno, odgovoran način. Kompletan razgovor sa potpredsednicom Vlade Srbije i ministarkom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zoranom Mihajlović možete da pogledate odmah nakon informativne emisije Promenada.